Usled sve većih saobraćajnih udesa na prostoru čitave Srbije, na temu bezbednosti u saobraćaju za jutarnje novosti, pričamo sa gospodinom Zlatkom Belencanom iz Uprave saobraćajne policije. Dobro jutro, Zlatko. Možete za početak da nam kažete zbog čega se sve češće u poslednje vreme dešavaju saobraćajni udesi? Da, vi ste u svojoj najavi već rekli da je došlo do pogoršanja stanja bezbednosti saobraćaja i reći ćemo da je do sada 384 lica poginulo u saobraćajnim nezgodama. Zbog čega dolazi do stradanja, treba pre svega reći zbog uticajnih faktora, a to su brzina, pre svega. Zatim, kada govorimo o brzini, treba reći da je brzina ubica broj 1 na putevima Republike Srbije. E sada, tu možemo napraviti razliku i često puta pojedini autori zameraju kada govorimo o tome da je neprilagođena brzina. Pre svega, neprilagođena brzina znači da ona mora biti u granicama dozvoljene brzine, ali može biti i znatno manja. Recimo, tamo gde je došlo do povećanja broja vozila, treba prilagoditi brzinu tako da ne dođe do naletanja vozila koja su smanjila u koloni brzinu kretanja. Iako je recimo 50 km na čas, to znači da brzina treba da bude i recimo 30-35 da bi se prilagodilo saobraćajnom toku. Recite mi koliko su kontrole i takozvani presretači do sada dali pozitivne rezultate? Presretači su uvedeni još 2007. godine na teritoriji Republike Srbije. To su vozila policije bez obeležja, koja su, da kažemo, najviših klasa. To su Mercedesi, zatim BMW-i, Audi, imamo i Škode Superbe. Tako da se u njima nalaze merni uređaji, ali i kamere kojima se detektuje izvršenje prekršaja. Kada govorimo o tome da li su doprineli, da, jesu, s tim da trebamo reći da je automatska detekcija prekršaja i portali na autoputu, a to je na koridorima 10 i 11, dali su veći broj rezultata u smislu otkrivanja izvršenja prekoračenja dozvoljene brzine, ali i drugih prekršaja. Jer ne treba zanemariti činjenicu da presretač ide ka jednom vozilu, a da portali mogu u jednom trenutku veći broj vozila koja prekorače brzinu da registruju. Takođe, na portalima se može uočiti i izvršenje nekih drugih prekršaja, kao nevezivanje sigurnosnog pojasa, zatim razgovor mobilnim telefonom, znači niz nekih drugih prekršaja koji se mogu otkriti na portalima. Koliko se radilo pre svega na oduzimanju automobila, vozila zbog nasilničke vožnje? Da, oduzeto je gotovo 290 vozila od februara meseca, od kada se krenulo sa primenom ove nove, da kažemo, mere. Pre svega to je privremeno oduzimanje vozila do okončanja prekršajnog postupka. Šta to praktično znači? Vozači koji su pravosnažno osuđeni dva puta u dve godine za izvršenje najtežih prekršaja, njima se oduzima na licu mesta privremeno vozilo. I čeka se okončanje prekršajnog postupka, a to može da traje i dve godine. Recimo, prvostepeni sud donese odluku, mi uložimo žalbu ili uloži žalbu okrivljeni, tako da praktično vozilo, da kažemo, može biti privremeno oduzeto i do dve godine do okončanja prekršajnog postupka. Koja je najveća brzina koju je do sada izmerio presretač na našim putevima? 254 km na čas. To je izmereno na teritoriji Policijske uprave Sremska Mitrovica na autoputu koridora 11 i to je bio automobil, je u pitanju BMW, stranih registarskih oznaka, s tim da je vozio naš državljanin. A koliko se do sada uradilo na bezbednosti dece u saobraćaju kao jedan od strateških ciljeva Republike Srbije? Da, to ste odlično primetili, da je strategija napravljena da nemamo stradale dece u saobraćaju. Ja moram, nažalost, reći da je do ovog trenutka 9 dece poginulo u saobraćajnim nezgodama. Nažalost, evo, poslednjih 24 sata imamo čak dve saobraćajne nezgode u zonama škola. Ono što je karakteristično jeste da mi tradicionalno smo preventivno prisutni u školama u septembru mesecu i oko škola, s tim da je produženo do oktobra meseca trajanje ove akcije. Nekada je bilo do 15. septembra, sada praktično da kažemo da se ona završava.
imamo dve aktivnosti. Pre svega vaspitno-preventivna aktivnost i represivna. Kada govorimo o vaspitno-preventivnoj, prvi i drugi razred su obuhvaćeni u prvom polugodištu, a treći i četvrti u drugom polugodištu, gde će obavezno da se održi predavanje iz oblasti bezbednosti saobraćaja od strane policijskih službenika koji su prošli edukaciju iz oblasti pedagogije. To znači držanja nastave, držanja pažnje deci, jer nije isto držati starijoj populaciji, recimo maloletnika, i recimo starijima, ili recimo deci koja su tek počela da idu u školu, prvi, drugi razred. Zato smo namerno izabrali period kada se oni prilagođavaju školi i da upravo u tom periodu uradimo najbolje što možemo da ih uvedemo u bezbedno učešće u saobraćaju. Statistike kažu da, nažalost, najčešće u saobraćaju ginu muškarci, i to ispod 24 godine, iznad 65. Možete da objasnite zbog čega je to tako? Da. Ova brojka je, ovo što ste rekli je tačno, s tim da treba reći da je 77 mladih poginulo do sada u saobraćajnim nezgodama, znači tokom 2024. i to najviše dominiraju vozači. Pa zato što oni učestvuju u saobraćaju, kada govorimo o tome mladi, treba reći da je to od 15. do 30. godine, da je upravo to najfertilniji period muškarca, znači kada se on razvija, kada on postaje, da kažemo, socijalno najaktivniji. Tako da u tom periodu baš zbog toga i najviše stradaju. Kada govorimo o starijim licima, treba reći da je upravo u utorak bio i dan starijih, odnosno u sredu, izvinite, dan starijih lica, gde smo mi nizom preventivnih aktivnosti po klubovima penzionera održali predavanja i druženja sa njima, tribine, kvizovi, gde su oni pokazali zaista onako želju da učestvuju u tome, i mi smo upravo hteli da doprinesemo. 65 plus strada najviše u zonama njihovih centara interesovanja, pijace i, nažalost, domovi zdravlja. Tamo gde oni idu po zdravlje ili po lekove, pređu. Njihova motoričke sposobnosti su smanjene i samim time ne mogu da učestvuju više u saobraćaju tako aktivno kao što su učestvovali, recimo, sa 50 godina. Tako da to doprinosi da oni stradaju. Percepcija je smanjena, motorika je usporena, to su razlozi zbog čega oni stradaju u saobraćajnim nezgodama. Naravno, pored toga što imaju taj deo, moramo reći da je 96 starijih učesnika u saobraćaju poginulo od početka ove godine. A recite nam kratko, koje su najčešće greške koje se prave na našim putevima? Tu možemo govoriti o indikatorima i uticajnim faktorima. To je pre svega brzina, neadekvatna reakcija vozača i drugih učesnika u saobraćaju. Hoćete za kraj samo da date savet za sve gledaoce jutarnjih novosti, kako da sami doprinesu opšte bezbednosti u saobraćaju? Svi učesnici u saobraćaju trebaju da shvate da je bezbednost saobraćaju u njihovim rukama i da oni odlučuju o bezbednosti kako sebe, tako i drugih. Hvala vam puno.